Veliki pozdrav gledaocima Arene Sport, nalazimo se ispred Kia centra Beograd. Sigurno se sada pitate zašto? Zato što počinje novi serijal na Areni koji se zove Teme do Arene. Biće to prilika da upoznate sportiste iz Srbije, ali iz regiona u nekom novom svetlu. Imaćete priliku da čujete razgovore sa njima o životnim temama, ne samo o onim sportskim. Nekako smo se redakcijski dogovorili da ovaj serijal otvori najstariji među nama, odnosno jedan od najstarijih, a o kome je reč i ko je njegov prvi gost, pogledajte u narednim minutima. Pozdravi sa moje strane, hvala jednoj od najmlađih što me najavila, a evo sada stižemo ovde na Dorćol, bazen 25. maj i vidjet ćete vrlo brzo ko je naš gost. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Fićo. Što vam je? Stigo si malo da odmoriš pred Novu godinu i eto, našlo vremena za nas. Hvala ti odmah na početku zbog toga. Hvala vama pre svega na pozivu. A ovaj, za vreme, vremena uvijek ima malo za nas u toku sezone. Idemo do arene. Teme do arene. I nekako je ovo zamišljeno, ajde, dugo se znamo, mogu da kažem i da smo prijatelji, pa da bude više onako neka priča koja nije konkretno usmerena na onome koliko je bilo teško na utakmici, koliko će biti teško na sledeći. Beograd, kad se vratiš, uvek voliš da dođeš, ali tako? Volim da dođem, ali... Ima mnogo čega da se uradi. Jest, što jest. Što propustiš toku sezonu. Tako je. Pa dobro, ima dosta prijatelja, dosta obaveza koje moramo moram ja da obavim dok sam u Beogradu i stvari koje bih želeo da vidim, da posetim i tako dalje, ali... Verujem i u Beogradu kad dođem, prvo što uhvatim se za glavu ovako, pošto ove gužve i ove saobraćaj, mislim da nije realno. A dobro, to opet dolazimo do onoga da Beograd postaje Velegrad, ako već nije Velegrad. I u tom smislu, kroz gužve i kroz celu tu priču. Ali dobro, dosta i turista, znaš i sam, dosta tvojih prijatelja iz inostranstva voli da dođe, pogotovo pred Novu godinu. Apsolutno, apsolutno, nema šta. Mislim da same gužve i ovaj krkljanac, kolaps je definitivno potvrda da Beograd postaje metropola i što se tiče mojih prijatelja i poznanika iz Italije, zaista ne znam da me neko nije u poslednjih eto par godina pitao gde da ode, da mu preporučim neka mesta za dobar izlazak, za... Pa šta mu preporučiš? Pa ja uvijek preporučim dobru kafanu, dobar restoran. Mislim da danas zaista Beograd može da ponudi više nego mnogo, mnogo veći gradovi sa većom tradicijom, dužom tradicijom, tako da obično su to restorani, kafanice naše u kojima ne znam ko je ostao ravnodušan, upravo tako. Dobro, ajde sad već, da kažem, ajde i ti imaš godina, mada si i dalje relativno mlad u sportu, dugo i tako dalje, ali što se tiče nekih samih tvojih početaka, znamo svi o profesionalnoj karijeri i tako dalje. Nego, hoću te pitam jednu stvar za početak. Ti imaš sreću da si u braku sa jednom, sada gospođom, koja je takođe bila sportista. Tako je. Sanja Hanušić tada. Jeste. Šta si ti tražio 2007. na toj Adi Ciganli na tim odbojkaškim terenima? E, to mene interesuje. Iskren da ti budem, ne znam, nija danas. Tad ste se upoznali, eto, samo to da kažem. Zato što smo mi bili, praktično, mi smo taj dan se vratili sa Final Foura u Milanu. Dobro. I eto, sve je to bilo nekako vezano za tu Italiju. Tada ona igra u Zvezdi, ili tako? Tako i ta Italija je bila nekako isuđena. Ja iskreno, ko je mene đavo terao na Adu Ciganliju, i to bukvalno mislim sam pravac aerodroma sjurio na Adu, došao sam Tamo, a tamo Sanje. Tamo, a tamo, eto ta mala koja koja nisam ni bio svestan da sam je viđao i ranije i tako dalje. Otišao sam sam i vratio sam se sam kući, naravno, ali posle toga sve je... Posle toga više nisi bio sam. Ne, nisam više bio sam i to je sad sve I onda je došao što... Vuk i tako dalje. Jest. Kažeš beach volley. Ja znam, imao sam prilike da igram sa nekim tvojim drugovima
iz reprezentacije fudbal u jednom balonu ovde u Beogradu. I nekako mi je tu rađen bio nekako uz Stefana Mitrovića najfudbalskiji. Šta ti možda mi kažeš, tebe nisam ni gledao, jel fudbal opcija uopšte? Pa ja volim da igram fudbal, naravno što bi se rekao, balonski ili mali fudbal, nikad nisam jedanput se zatrčao pre jedno dve godine u Proreku na ovom velikom fudbalu i rekao sam nikad više, pogotovo što mi jednostavno zbog naših globova i sve jednostavno nismo predodređeni za suve sportove, a za fudbal pogotovo. Jel te gledao nekad Deki Stanković, tvoj drug, kako igraš? Nije, hvala Bogu da... Imao bi šta da kaže. Hvala Bogu da nije, ne, da mu ne dajemo materijala za doživotno zezanje. Bio si najbolji na svetu, izbor u jednom, drugi put, treći put, osvojio si sve što se moglo osvojiti i taj Rio je došao kao kruna, to svi znamo. Ali si eto imao tu privilegiju da budeš, ako ja se dobro sećam, i kapiten jedne ekipe koja je igrala jedan vaterpolo. Australija je u pitanju i to je jedan bazen na moru, neverovatna jedna priča. To je meni onako baš bilo interesantno. Kako su ti tu iskustvo bilo uopšte i ideja kao takva? Pa ja mislim da ideja je i dalje neviđena, pošto taj Waterpolo by the Sea i dalje postoji. Ove godine se neće održavati, međutim, najljepše od svega jeste što je vaterpolo vraćen tamo gde mu jeste mesto, to je na otvoren bazen. Samo što tamo nisu baš idealni uslovi. Nisu bili nikako idealni uslovi, bili su ekstremni uslovi, ali naravno to je upravo zbog toga ispalo još bolje. Oni talasi i oni, da kažemo, nije baš ni vreme nas poslužilo, ali publika je to na jedan neviđen način dočekala i stvarno mislim da cijela slika koja je obišla svet je bila više nego pozitivna za naš sport. Kad odeš na more, to baš mi pitaju neke drugi, pošto znaju da znam vas dosta dobro, kažu pa kako mu se bre nije smučila voda, jel se kupaš uopšte? Koliko se kupaš u moru? Ne, mi smo se, ja iskreno, ajde da ne pričam u ime i svojih kolega, ali znam da je tako, mi smo se jednostavno sjedinili sa tom vodom i bez obzira gde god da odemo, mislim da se opet najlepše osjećamo opet u toj vodi, da li je to... Slana ili slatka? Tako je, slana, slatka, da li je to spa, da li je to more, nikad mi nije dosadila, naravno da kad bi mi neko dao u toku tih 15-20 dana loptu i štopericu, mislim da bi, da bi ga gađao istom, ali... Samo ti kažem, Denis Šefik voli da brani i na moru. Mislim da je to još jedno od Denisovih priča. Interesantnih priča. Interesantnih, više nego interesantnih Šeletovih priča. Dobro, da ne uvredim nikoga od drugih sportista, ne želim, naprotiv. Kažu, vaterpolisti su jedni od najboljih momaka. Šta to znači? Neko kaže, pa da, čim nema toliko novca, onda se čovjek ni iskvari. Ili ima to veze sa tim? Ja iskreno mislim da tu ima istine. Složio bih se sa ovom konstatacijom da verovatno da u waterpolu ima da se vrte milioni. Dobro, koliko je trenutno, izvini, koliko je trenutno najveći ugovor godišnji u waterpolu, ne veze koje? Pa ja mislim da nije veći od, kreće se oko 250.000, ne bi trebalo da bude. Na godišnjem nivou? Tako, na godišnjem nivou. Govorimo neto, naravno, u to posle idu porezi i to. Opet u poređenju sa, recimo, čak i nekim rukometom, odbojkom, mislim da smo u velikom zaostatku, govorimo s te materijalne strane, ali, što bi se reklo, zaista nije sve u materijalnom. Mislim da onako kako nas doživljavaju naši ljudi, ljudi, da kažemo, iz drugih zemalja koji nas poznaju i koji su imali priliku da nas upoznaju, mislim da to mnogo više vredi nego eto to materijalno. Sigurno da bi nam bilo lakše za neki život, ali ovako imamo sasvim dovoljno i pristojno i više nego pristojno da živimo i funkcionišemo. Još povoljnije! Novogodišnja rasprodaja vozila na zalihama! Požurite! Taš kladionice, probajte najbolje kvote, naše bonuse
i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi. Taš kladionice, mesto za pobednike. Palata Federacije s desne strane, ne znam da li si stigao, došao si juče prekiče u Beograd, lepo ovo izgleda, pogotovo lepo izgleda noću. Da li si kupio Sanji i Vuku poklone za Novu godinu? Vučku još uvijek nismo, Sanji jesam, odavno, što nije bio slučaj proteklih godina, uvijek sam kupao u posljednjem momentu ovako, sam već nešto imao smišljeno. Ovo izgleda zaista sjajno. Pogotovo noću, da. Pogotovo noću, ja sam, nažalost, sad prvi put vidim, ali proću, siguran sam, još ovih dana, pored Civa, tu radi jedan naš bivši kolega, i to više nego uspešno radi, tako da, Mislimo na ministra Udovičić. Mislimo na ministra i, naravno, našeg bivšeg saigrača i kapitena, bio sam skoro kod njega, u stvari bio sam u njegovom kabinetu, ali naravno on je uvek zauzet i po sastancima, tako da sam imao priliku da pričam sa njegovim sekretarom ili pomoćnikom, Darkom Udovičićem. Takođe čovekom iz vaterpola, apsolutno. Kada se vratismo na tu reč vaterpolo, znaš šta me interesuje? Imali smo priliku da vidimo da si u nekoliko godina na važnim prvenstvima dva puta nastradao u bazenu. Sad nebitno, ajde, ko je to bio i tako dalje. Kada dobiješ udarac u glavu, onakav kakav si ti recimo dobio u tim duelima protiv Hrvatske konkretno, to deluje zastrašujuće na televiziji. Koliko je to u stvari, ajde da kažemo, opasno i koliko posledice mogu da se dožive to? Ovako, ja sam poslednji udarac što sam dobio, meni je bio u tom trenutku, u prvom, jako bolan, pošto sad, naravno, gledalci vaši i ne moraju da znaju, imam pločice u vilici. Od toga? Jer mi je 2007. Jedan Italijan polomio vilicu na dva mesta i to u Novom Sadu, na početku priprema, prvi dan priprema praktično u Novom Sadu. Imali smo sparing s Italijanima i... Znači, nije oficijalna utakmica bila nego... Ne, nije oficijalna, jeste. Nije oficijalna, ali za mene je bilo početak i kraj te sezone. Polomio mi je vilicu na dva mesta, no ja sam se vratio uz pomoć magičnih ruku doktora Žike Nikolića, sam se vratio zaista posle mesec dana, niko nije ni verovao. I onda su mi te pločice ostale. I sad kad god me neko potkači, kad god me neko udari nenamerno ili namerno, mene to boli, zaista oči ispadaju. Ja sam Filip Filipović, šta ti sad mene pitaš što tebe nikad niko nije pitao? A misliš da je trebalo da te pita ili da je mogao da te pita? Pa zanimljivo, vidiš. Mogu si to ranije da mi kažeš da razmislim o tom? Pa nema veze, ovako interesantno. Šta bi sam sebe pitao? A da te niko nije pitao? A da misliš da bi bilo interesantno da te pita? Što je sad našim gledalcima interesantno, recimo? Ti postaviš i pitanje i daš i odgovor. Pa, šta dalje? To je neko pitanje koje i sam sebi postavljam. Često. Šta posle, u smislu, posle vaterpola. Tako je. Pričalo se nešto da... Negde sam pročitao da li je sad to istina ili nije. Nekad se napiše istina, nekad ne, da si rekao da... Planiraš možda jednog dana se vratiš i u Partizan i da svojim autoritetom i znanjem pomogneš Partizan. Malo nervo. Ovo sviranje više ima mnogo u Italiji nego ovde. Jeste. Ima, tako smo ali, navikli. Pa ovako, moja želja jeste da sem svojih rezultata, to jest naših rezultata, naravno naših rezultata moram da se ispravim, ostavimo još nešto u amanu, što bi se reklo, srpskom vaterpolu i jedna od mojih ideja jeste bila da se Partizan, koja je definitivno kičma srpskog vaterpola i uvek je bila praktično lokomotiva koja je ostale klubove vukla i postavljala neke nove i trendove i tako dalje. U poslednje vreme sam bio izuzetno aktivan, hteo sam
da pomognem i hoću i dan danas da pomognem. Jednostavno, situacija još uvek nije, ono što bi se reklo, čista i razjašnjena, kako bi znao iskreno kome pomažem i da li će to ostati toj deci sutra ili će neku zaslugu da preuzme neko treći. To. Evo, prilazimo u areni, još dva pitanja, onako brzinski što se kaže, jer i ti imaš naravno svoje obaveze. Igraćeš još, imaš još dve godine ugovor sa Rekom. Tako je. Do kraja ga odrađuješ ili ne? Volio bih da još posle Tokija odigram makar još jednu, dve godine. Da li ću ostati u Italiji, ne, to s jedne strane i zavisi, ne zavisi od mene. Svi moji planovi su trenutno vezani za Proreku. Evo, lagano, stigo smo i do naše destinacije, do Arene Sport. Imaš priliku da nas pratiš, koliko nas pratiš? Ja vas pratim pomno svakog dana, zahvaljujući internet tehnologiji, tako da nema šta, Ligu šampiona ne propuštam. Ne želim da plaćam Sky koji košta kudi kamo više, uvijek sam radi da... A i naši komentatori bolje. Tako je, tako je. Ajde, ako smiješ od Sanja za kraj i odgovor na ovo pitanje, su lepše naše vojiteljke ili italijanske? Ja to nemam šta da krijem, naše devojke i voditeljke sve su mnogo lepše i mnogo prirodnije nego italijanske. Fićo, hvala ti na izdvojenom vremenu, da se lepo odmoriš koliko možeš, da ti sledeća godina bude još bolja nego ova i naravno i na privatnom planu sa porodicom. Znači, Bog, hvala vama na pozivu i želim srećnu novu godinu i sve božićne praznike da provedete naravno u krugu porodice i zaista nam sledeća godina bude pre svega uspešnija i malo, malo srećnija. Hvala na izdvojenom. Hvala. Bio je to Filip Filipović, vraćamo se za kraj kada smo već pričali o vojiteljkama, još jednom na Jovanu i ona odjavljuje ovu emisiju. I za kraj emisije, evo nas ponovo ispred Kia centra Beograd, ovoga puta sa domaćinom i s obzirom na to da mi očekujemo mnogo od ovog serijala, evo da pitam i vas, vaše očekivanja. Hvala Jovana na najavi, pre svega dobrodošli, naše očekivanja su zaista velika. Velika mi je čast kao predstavnik Kia Motorsa na teritoriji Srbije da budemo pokrovitelji ovako fenomenalnog projekta u saradnji sa Arena Sportom, koja je poznata kao lider u regionu što se tiče sportskih događaja i opšte praćenja aktivnosti uspešnih sportista. Prepoznali smo jedan veliki uticaj koji možemo da napravimo u celom regionu, približivši priče i života naših sportista, s obzirom da na globalnom nivou Kia je sponsor i pokrovitelj velikih sportskih događaja, Australian Open, NBA, Liga UEFA. Prepoznali smo da moramo da budemo deo ovakvog pobedničkog tima i da našim potencijalnim možda i klijentima, ali svakako gledaocima Arene Sport približimo neke zanimljive događaje iz života sportista. Hvala vam puno, nadamo se da ćemo ispuniti i vaše očekivanje. Hvala i vidimo se sledeći put. Dobrodošli ste. Ono što mogu svakako da kažem, da sam siguran da ćete provesti fenomenalno vreme u ovom sportiđu i pozivam vaše gledaoce da dođu da probaju isti i da osete kako to izgleda iz prvog lica. Evo, pozivamo i mi naše gledaoce da budu uz program Arene Sporta. Mi se vidimo vrlo brzo sa nekim novim temama do Arene.